E, ljudi, šta mislite, šta će desiti do kraja zadruge? Evo da iskoristim priliku da spitam. Biće još zadrugovizija, ulazite. Već se sad zapravo ulazi ovaj finalni period, ova poslednja. Brandon će se zaljubiti u Nadicu. Skinuće sako. Kako je krenulo? Ozbiljno. Pa ja ne znam. Ovaj. Ne znam. Evo, Kristijan je pošto... Šta će biti? Ko će s kim završiti? Šta će biti s Brandonom? Ja sigurno znam da Paula i Fran nema. To je njihova neka... Kao... Tal karma ili nešto, ona non stop priča o njemu i kada priča o drugima, ja prepoznajem Frana. Stalno neka ta interpretacija i ja je gotivim što su oni zajedno. Ali ovaj, taj neki kao raspoj i spoj, to mi nikako nije jasno zašto stalno odlaze jedno od drugog kad su zajedno kontabilni, baš. Pa na kraju će biti zajedno ušli, zajedno izašli, a šta se desilo? Ali ozbiljno. Ja ne, pa mi ćemo se vjenčati na kraju, to 100%, kroz par godina. To sam sigurna. Zato što je Lanče rekao. Lanče je rekao. Ne, ja iskreno nekako... A Lanče kad je udarilo 51 put na moje godine, ispala mi čaša i kažem, ovo stvarno nešto ima, pa ne može 51 put da udara. Sat vremena treba da prođe moje godine. To i Zvezda inače potiče ta metoda. Stvarno. Ne, stvarno imam osjećaj da ćemo mi ostati zajedno, da nekako ćemo se... Ne trebamo mi sad biti zajedno, ali ja nekako znam, osjećam da ćemo... Koliko godište? Nekad biti zajedno, 97. Milice, šta će biti do kraja? Ti i Bora, sad to je skladno. Šta misliš, šta će se desiti? Ko će ostati do ovih parova? Pa ja mislim da će se pomiriti Paula i Fran, mislim da će se Sanja i Matora pomiriti i Mina i Car. Da, Mina i Car, 100%. Da, sad su Mina i Fran. Nisu raskinuli se. Je nikad luđe, ovoliko ljudi da se smuva jedni pred... A možda i Sandra uđe u vezu sa Matorom. Ko? Sandra. Sandra s Matorom, posle Poljubca. Boro, šta ti misliš? Ja mislim da će ova sezona doneti nove zvezde posle zadruge. A to su? Pa, što se tiče pevačke karijere i nakon show biznisa, ne računam stare zadrugare i neka stara lica koji su već u show biznisu. Realno, iskreno mislim da će Paula da napravi karijeru pevačku kao nova, kao tinejdžerka, kao što je to uradila Teodora Džehverović, ako se setimo prve zadruge. I da će izbaciti još jedno sigurno 2-3 nova lica, da li nove zadrugare koji će biti tu novi reality učesnici kao zvezde realitija i možda jednu, dve, onako da kažemo, koji će biti imati popularnost trenutnu i možda da iskoriste na neki način. Dobro, vidjet će, ima još do kraja, mi ćemo se pred finale samo. Ja bih volao Čo da krene ono rep. Evo, pravo da kažem da ne vređam ni Vuka, ni Ša, ali Čo je jedno 10 klasa. Čorba će napraviti sigurno. Energični, brži, sposobniji, kreativniji, što se na tu temu. Dobro, Vuk i Ša su napravili, a Čorba će tek sada zafirmiše kroz... Dobro, da, stari su malo u toj priči, da. Kroz muziku. Rijalda, ili vidiš sebe sa Kenanom? Pa vidim. Jednostavno, dosta je tu i tenzije i napeto. Nije jednostavno, ali generalno te neke razmirce. Moramo da se malo, što se kaže, da se upoznamo. Vidi, ali vi ste super kao par, lepi ste, jako skladni. I pošto možete napraviti Barbijalda i Kenan, napravite vaše lutke Kenan, kao Ken i Barbie. Pa Barbie s tvojim likom je neka fora, što da ne. Da. Dobra ideja. Zare mi top ideja. Da, pa dobro, mi smo izabrali. Mislim, ja sam prosto takva i on je takav, mi smo se spojili naše karaktere, mi ne volimo to. Ali ništa se nije ozbiljnije desilo. Mislim, ono, mislim... Pa nije. Ja mislim, po nekom mom shvatanju, to kakva sam ja, mislim da to nije ni mjesto, ni vrijeme. Ja, recimo, ne osjećam se ugodno, ako već sam s nekim ušla tu u odnos, i ako trebam da imam prvi intimni odnos, malo mi je to sad kao pod pokrivačem. Ali zapalit će se Kenan, znaš ti koliko je to teško, pola godine, bre. Pa zato smo prekrivali, on me munta, ja mu ne da. Kenan je samo spaljivanje uskoro, brate, znaš ti koliko je to. Kao zato smo se posađali, on me munta, ja mu ne da. Jel to, pa dobro, kako da izražu? Ali mogu da kažem šta je očekujem? Izvini, ali to razočarenje tek sledi. Reci, Kristina, šta ti očekujem? Ja očekujem da Kristijan odgaji frizuru identično kao Nadica. Trajna ladna, mi to razlijemo i to se ovako montira. Tu su ovako, pogledaj sad. To je to. I kao ovo ovde, ko kuće tu ispod upeta. Znaš, ona fora i glasna. Pa da, prelepo, odlično. Ja ste rekao, malo sam kao pevač Peppersa, kao Anthony Kiddis, to mi je ta fora. Samo još malo, to je to, na neki skate da padneš i surfi, to je to.